Dragi bikovi, mesec jun 2023. godine donosi vam uzbuđenje u polje vaših financija, ali i kada je reč o nekom vašem izlasku na svetlost dana i pokazivanje nekog novog identiteta. Prva značajna energetska promjena se dešava 4. juna, kada će Merkur i Uran biti u konjunkciji u biku vašoj prvoj kući. Kada se dešava taj jedan trenutak velikog razotkrivanja istine koju duboko unutar sebe doživljavate i rasvetljava se neka zaista jasna istina koju saznajete o sebi. To je velika oslobađajuća istina koja će vama stvoriti neku veću slobodu, gdje zaista možete na najlepši mogući način da dobijete perspektivu nekog drugog koji vam kaže nešto o vama, što nikako niste mogli da shvatite, da percipirate, i to vam stvara neku veću slobodu i samopouzdanje koje imate da negdje krenete i osvajate svet. S tim što ono što Uran donosi, nećete moći čitavu tu istinu, sve delove njene da odmah prihvatite jednako lako. Možda će biti potrebno malo samo da procesuirate taj šokantan efekat, ali svakako ovo je veoma oslobađajuća istina. Istog dana je i pun mjesec u strelcu, u vašoj osmoj kući, i ovo je definitivno zatvaranje poglavlja nekog teškog perioda koji ste prošli, neke transformacije, i potrebno je da ostavite tu priču za sobom, da zatvorite to poglavlje i da krenete dalje. Ovo je kuća poreza, novca drugih ljudi, banke, sve one institucije od kojih se uzima novac ili mora da im se plaća. Također kuća intimnosti, seksa, emotivnog povezivanja sa drugima i svih zajedničkih fondova. Gdje verovatno će se za mnogi pojaviti da će vam biti dosta tog nekog principa kojim se sprovodio neki prethodno ustanovljen dogovor o zajedničkoj saradnji. Znači, morat će da se menjaju ti neki uslovi po kojima se nastavlja saradnja. Također, obratite pažnju na dugovanje bankama, ne znam, krediti, plaćanje poreza, nekih rata. Raščišćavajte te takve stvari, oslobađajte svoju energiju zbog toga što ovaj pun mjesec vam obezbeđuje da osjetite veću nezavisnost, da odvojite svoju energiju, pročistite je i da možete lagodnije vi da raspolažete ili svojom energijom i budete nezavisniji od toga šta je ono na što možete da računate kada su u pitanju drugi ljudi. 5. juna, narednog dana, vaša vladarka Venera ulazi u Lava. Ona se pridružuje Marsu u četvrtoj kući i sigurno zbog toga što je ona vaša vodilja, Venera vaša vodilja, najveće zadovoljstvo i uživanje ćete osjećati u kući, u domu, sa porodicom, organizujući možda neka okupljanja u vašoj kući, da ugošćete drugi, volit ćete da im aranžirate, dekorišete nešto čime ćete da ugostite druge. Možda ćete mnogo više investirati u dom, u članove porodice, u dekorisanje, renoviranje, rearanžiranje. Uživat ćete u takvim stvarima, da zaista se bavite domom, porodicom, i tu će vam biti veliko uživanje. Također, za mnoge možda ćete se seliti, možda ćete poželjeti da se preselite, jer je, kao što sam rekla, Venera u zajedno sa Marsom u toku čitavog juna mjeseca u vašoj četvrtoj kući, možda ćete Mars napraviti taj pokret. Inače, Venera će biti dugo u vašoj četvrtoj kući, ona će biti i retrogradna, tako da mnogo toga će se pokrenuti kroz ovo vaše polje, da doživite neko posebno uživanje, da vi privučete stvari koje zaista čine vama emotivno blagostanje i emotivnu sigurnost i stabilnost. 11. juna Merkur ulazi u blizance, znak u kome obožava da bude, i to je veliko osveženje.
U pitanju je vaša druga kuća, što znači Merkur kao planeta transakcija, razmene, trgovine. Vi dobijate onaj impuls kojim oživljavaju. Dinamika vaših financija oživljava. Međutim, kad kažem dinamika, može mnogo brže da dolazi novac i mnogo brže da odlazi. Ali ćete vi osjetiti da nešto oživljava. Vi ćete dobiti možda ideje koje su tako fenomenalne finansijske. Ovo vam govorim zbog toga što posebno na vas će ovaj prelazak Merkura u vašu drugu kuću značiti, jer je on prethodnog mjeseca bio retrogradan u vašoj prvoj kući. Resetovo je vas, vaš sistem razmišljanja, razumevanja vas sa onim što je vama bitno, da sada možete zaista da negdje se usmerite možda na svoje darove i talente koje ćete sada moći da drugačije implementirate, drugačije da sagledavate, drugačije se postavite. Čak što Merkur rađa u blizancima ogromnu radoznalost. Bićete radoznali da istražujete mogućnosti za vaše darove i talente, kao i da se bavite nekim darovima i talentima koje niste do sada istraživali. Možda ih niste ni znali do sada. Znači, toliko ćete biti radoznali kako to ja još mogu da zarađujem novac, kako to drugi ljudi rade, kako ja sad mogu sa ovim da ostvarim nešto. Budite zaista radoznali, istražujte i budite veseli. Samo budite radoznali. Vidjet ćete koliko će tu da se osveže različite stvari. Isto dan, Pluton u retrogradnom hodu se vraća u Jarca. Pitanje je vaša deveta kuća. Vi znate kako izgleda Pluton u Jarcu, zaista dugo je tu bio i već je jako puno transformisao tih nekih struktura verovanja, vaših sistema verovanja i svega onog što su bile vaše percepcije svijeta, vas samih i vaših mogućnosti. Znajte da povratak Plutona i dok ne bude zaista potpuno prešao u Vodoliju, svaki njegov povratak u Jarca jeste da vam kaže da još uvijek niste dovoljno duboko zaronili u ono što verujete, u istraživanje i posvećivanje istine onome ko ste vi i šta je moguće za vas. Dopustite da vas navede, zna da bude veoma nezgodan, kada dođete do neke granice i ne znam kuda dalje, znajte da ima još nečeg ispod svega onog što mislite da je istina o životu, o granicama do kojih vi možete da se krećete i budite samovoljni da se posvetite svim tim nekim sadržajima koji kao da su granične vrednosti u kojima treba još nešto da doživite, da saznate, da doživite još neku avanturu, da iskusite neke stvari, ali i da imate percepciju o nekim težim stvarima, fazama, ciklusima, iskustvima koje ste imali u životu. Za sve to Pluton želi da vam produbi i da steknete zaista tu mudrost, jer to je kuća vaše mudrosti. 17.6. Saturn kreće retrogradno u Ribama, to je prvo retrogradno kretanje u Ribama i sigurno će u narednih par godina da transformiše strukturu vaših prijateljstava i uopšte ljudi sa kojima se umrežavate. To će sigurno da se promeni, ali u ovom retrogradnom hodu pokazat će vam od marta mjeseca od kad je ušao u Ribe, sigurno je doneo neka ograničenja, neko otežavanje u komunikaciji s drugim ljudima i neki uticaj na druge ljude. Znači negdje, kao i neko otežanje po tome kako se posvećujete nekim svojim vizijama. Kada krene retrogradno, to kao to olakša. Međutim, ne olakša da vi sad pobegnete od svega toga ili da odmah sad idete istim, nastavite onako kao ranije. Već da dobro promislite o tim nastalim možda restrikcijama ili barijerama u komunikaciju, povezivanju, jer morate da
steknete viši stepen odgovornosti za sve ono što dopuštate da drugi ljudi utiču na vas i čime utiču na vas, a i to kako vi utičete na druge ljude. Šta birate da iz svog srca emitujete u taj širi svet. Kažem, mnogo toga će se promeniti u toj nekoj strukturi umrežavanja sa drugim ljudima i onoga što primate od drugih ljudi, tako da samo dobro budite, zadržite dozu odgovornosti s tim što će biti malo lagodnije u tome kako sada se ostvaruje ta neka komunikacija. 18. juna je mlad mesec u Bljesancima, koji je uvek nadahnjujuć, vedar, nosi tu vedrinu, nosi elemente blizanaca, te promenljive, fleksibilne energije. U pitanju je vaša druga kuća gde zaista se stvara nova energija, otvaraju nove mogućnosti za vaše financije, vašu sigurnost, stabilnost, vrednosti, za vaše samovrednovanje. Gde imam osjećaj da sve stvari koje vam se sada prezentuju traže od vas da vi sebe malo više implementirate nečim, kako biste ili se posvetili nekim projektima, nekim produktima, nekim uslugama koje možete da vi ponudite vašim darovima i talentima, vašim nekim znanjem i veštinama stečenim, jer će da se pokaže da vi već vladate nečim, imate veštinu, samo niste imali tu mogućnost, kao da vam se otvore neka vrata, da vi možete već to da implementirate i da osjetite nov red veličine vaših vrednosti, koje, mislim, sa stvarima za koje niste ni razmišljali da one mogu da budu vredne na takav način. Imajte samo obzira da malo je nezgodne energije u ovom mladom mesecu, jer će on biti u kvadrantu sa Neptunom. Budite, vama neće to biti teško jer ste vi zaista jedan od najprizemnijih i najjednostavnijih znakova. Ali svako od nas ima tu negde tendenciju da negde malo poleti za nekim stvarima koje deluju suviše lako, suviše slatko. Neptun zna da stavi iluziju i da vas odvuče i da vas izvuče sa zemlje. Veoma budite prizemni, posebno o realnosti nekih vaših resursa. Znači, ne zalećite se preko svojih granica. Pružite se onoliko koliko vam je dugačak krevet. Nemojte da idete dalje. Ovo je mnogo lepa energija koja vam pruža mnoge mogućnosti za vaše vještine, darovi, talenta, ali nemojte da idete preko svojih mogućnosti. Samo moj savjet. 30. juna Neptun kreće retrogradno u ribama, u pitanju je vaša 11. kuća. I Neptun uvek kad krene retrogradno skine neke ružičaste naočare ili neki povez kojim smo jednostavno stvorili neku iluziju, posmatrali kroz neku iskrivljenu prizmu, realnost i imali neku iskrivljenu sliku o tome kakva je realnost. U pitanju je vaša 11. kuća, kuća vaših prijatelja, grupa ljudi kojima pripadate, kuća vaše ideologije, snova, nade, kao i vizija za budućnost. Nemojte se iznenaditi da kad krene retrogradno, a ići će duže, jer ovo su stvari sa kojima se teže mirimo, jer smo mi izgradili tu iskrivljenu sliku i potrebno je duže da ostanemo u toj surovoj realnosti sa kojoj se srećemo, da ne bismo ponovo imali tendenciju da upadamo u te iluzije koje sami gradimo. Sigurno ćete otkriti da na neke ljude nije potrebno se oslanjati na način na koji ste se oslanjali, da ste neke ljude idealizovali, neke vaše prijateljske odnose idealizovali, ili da ste vi možda idealizovali kako i čime vi utičete na druge, idealizovali neku viziju budućnosti i samo to gubili energiju, a u stvari ništa niste postizali. Znači, budite otvoreni i ovo je zaista jako, jako, jako lepo kada otkrijemo takve neke iluzije da ne bismo dodatno gubili energiju na mestima gde nam to nije potrebno.
Tako da, dragi bikovi, ja vam želim svako dobro u mesecu junu, a ako vam je ovaj video bio koristan ili makar zanimljiv, ja vas pozivam da ga lajkujete i ako niste pretplaćeni na kanal, pretplatite se, stisnite malo zvonce kako biste dobijali notifikacije o novim video sadržajima. Ja vam želim svako dobro.